Idemo poklopat zajedno? To je Huba Buba, još i čarobna. Ajde da izvučemo kartice. Ja ližem. Ja grizem, cool. Ja nemam ništa. Prokletstvo. Joen, ne brini. Ja ne želim da slušam to. Dajte mi žvaku. Hoću da je probam. Dakle, ja ližem. Maksimalno ću iskoristiti tu priliku. Ova žvaka je zaista čarobna. Pogledajte, mogu sama izabrati ukus. Da, taj ukus mi odgovara. Sad ću probati. Divno. Jezik mi je postao ljubičasti. Niko to nije video. Enid, uzmi. Ajde, samo što hoću da promenim ukus. Dakle, ne, samo ne ljuto. Šta još ima? Bombone njorc. Da, to mi se sviđa. Sad ću da probam. Da, a sad ću da naduvam balon. Pa to je žvaka. Cool. Uspela sam. Ups, pukao je. Oho, koliko bombona njorc. Nisam očekivala to, ali baš sam srećna. Oho, Enid, daj meni. Ajde, nemoj biti cicija. Šta? Ali nama to neće biti dovoljno. Enid, baš si bezobrazna. Izvinite, drugari, ali tog ni meni neće biti dovoljno. Super. Plašim se da skidam taj pokopac. Imam loš osjećaj. Wednesday, hajde ti. Dobro. Kako odvratno. Okrećemo kartice. Ne, ja grizem, fuj. A kod mene opet ništa. Kakva šteta? Ja ližem, pa šta je to? Ko mi je to stavio? Dajte mi svoju krofnu. Ona izgleda užasno. Ja mrzim brokoli. Miriše odvratno. Zatvorit ću nos i polizati. Kao da sam polizala travnjak. Užasno. Enid, vatej, sad ti. Stvarno? Okej, moram da zagrizem to. Ideja. Dodat ću malo svog stila u to. Šlag i slatke konfete. Da, to će biti baš ukusno, sigurna sam. Wednesday, vidiš šta je smislila? Eto, sada to izgleda malo bolje. Mogu da jedem? Probat ću. Ne, izgled je lep, ali ukus i dalje odvratan. Sad ću povratiti. Šta da radim tačno? Da vidim šta je u rancu. Ništa od ovog ne odgovara. Enid, sad čekaj još par minuta. Ne mogu više da čekam. Postalo mi lakše. Hvala. A ovu krofnu ne želim čak ni da vidim. Rešeno, ja ću skinuti pokopac. Imam srećnu ruku. Ili ne? Kako gadna torta. Šta je kod mene? Ništa, dobro je. Ne, ja opet grizem. Neću. Ja ližem. Pa okej, to nije loše. Ja sam prva. Torta izgleda prelepo. Probat ću fil. Kako prijatan ukus. Sviđa mi se. Treba polizati ceo fil. Da, zadovoljna sam. Wednesday, stani, šta to radiš? Nemoj da me prekidaš dok uživam. Dakle, ja sam završila. Sad je tvoj red. Hilda, više mi se ne jede to. Posebno nakon toga što si je polizala. Imam ideju. Ćao, Legendri. Možeš da mi doneseš svoj proizvod? Super, čekam. A ko je to? Ćao, Legendri. Jesi doneo? Pokaži. Da. To je baš ono što mi treba. Koliko slatkiša. Uzet ću ovo. Ovo i obavezno ovo. Možeš uzeti svoj par, Legendri. Ćao, vidimo se. Hvala. Enid, imaš tako čudnog prijatelja. Misliš? Henry je najbolji drug na svetu. Uvek mi pomaže sa slatkim. Dobro, sad ću lepo ukrasiti tortu. Eto, sad
izgleda mnogo bolje. Wow, Miley, to je mnogo lepo. Da, i meni se sviđa. Jako ukusno. Da li bi mogli da ne radite to ispred mene? Uj. Ja ću da dignem. Ja još nisam otvarala. Okej. Pa može. Običan čips. Da vidimo kartice. O ne, ja grizem. A ja ližem. Lako. A ja ne radim ništa. Super. O! Dakle, ne brini, uspećeš. Ili ćeš izgoreti. Ja ću da počnem. Dakle, sad ću polizati ovaj čips. Ja obožavam ljuto. Da. Divno. Jau. Kako ljuto. Ja sam već zaboravila te osjećaj. Gori mi jezik. Ideja. Imam led. Da, imam ga u frižideru. Odlično. To će mi pomoći. Hajde brže. O da, postalo mi je bolje. To se može skloniti. To je to. En, sada ti. Kako da pojedem to? Juj. Došla mi je genijalna ideja. Uzet ću mleko. Zatim ću močiti čips u mleko. Mleko će upiti sve ljuto. A ja ću pojesti običan čips. Da, lako ću ga pojesti. Ko će ovo da pije? Zar ja? Nisam planirala to. Okej, popit ću. Jao, o ne! Sve mi gori ustima. Sad će biti požar. Šta je to bilo? Kao da smo u paklu. Neću da vas čekam. To su moje omiljene bombone. Žele oči. Odlično. Hajde da vidimo kartice. Da, ja grizem. Ja ližem, nije loše. Kod mene ništa. Užas. Ja ću da počnem. Treba će mi jedan lifehack. Spojit ću viljuške i traku. Dobit ću prste viljuške. Tako mogu uzeti odmah svi oči i polizati ih. Gledajte, zar to nije genijalno? O, da, prelepo. Baš mi se sviđa ukus. Kao da imam ruke sa očima. Divno. Enin, molim te, ne liži sve, stani i preklinjam te. Neću da jedem bombone sa tvojom pljuvačkom. Molim te. Završila sam. Treba vratiti bombone u činiju. Ja nešto neće. A zar ću zauvek ostati sa njima? Samo ne to. Hoćeš da jedeš sa mojih prstiju? Pa ne. Sad ću skinuti sve bombone. Jao, ligave su, fuj. A više neću da ih jedem. Ne želim da se otrujem. Ideja. Treba pogledati kroz mikroskop. Sad ću da vidim. Ojoj, koliko mikroba. To se ne sme jesti. Šta da smislim? Tačno. Imam antiseptik. Sad ću ubiti sve mikrobe. Odlično. Poprskala sam sve bombone. Sad su bezbedne. Hvala, drugari. Sad ću da probam. Tako ukusno. Svaka bombona je tako divna. Sad ću progutati jezik. Koliko je to ukusno. Blago meni. Da, blago tebi. Šta je ovaj put? Super. Lizalica sa letećim mišem. Hajde da okrenemo kartice. Šta je kod mene? Ja ližem, ne. A ja grizem. To je još gore. Kod mene ništa. Sreća me je napustila. Okej. Jel ja počinjam? Jeste sigurni? Ali ne želim. Lizalica je tako velika. Dobro, probat ću. To je ukusno. Slatko. Ken, nemaš mnogo vremena, požuri. Dobro. Uzmi. Super, hvala. Sad ću da probam. Da, to je
zaista ukusno. En, nije lagala. Sviđa mi se to. Wednesday, hajde da se igramo. Hajde dok Enid jede lizalicu. Hajde da radimo tretmani. Dobro, shvatila sam. Jesi možda za Uno? Super! Vidi, došla je do letećeg miša. Šta nije u redu, En? O, ne! To je leteći miš. Za malo ga nisam pojela. Eto, lizalica se razbila. Šta se dešava? Bežimo! Slobodna sam. Ćao. Bila sam zarobljena u lizalici. Hoćeš možda? Ne moraš. Recite, kako pijete krv? Sad ja otvaram. O, pizza! Gledamo kartice. Da, ja grizem. A ja ližem. Super! A kod mene naravno ništa. Nervira me već to. En, daj mi svoju karticu, a ti uzmi moju. O, pare! Da, može. Izvoli. Šta? Kakav je to zvuk? Jo, ne smemo da se menjamo. Dobro, onda vrati pare. Ups, ne znam gde su. Ja ću da počnem. Obožavam picu. Treba je polizati dok se nije ohladila. Baš ukusno. Htjela bih da je pojedem, ali ne mogu. Gotovo. Jo, pepperoni mi je ostalo na licu. Vraćam. Eto, En, izvoli. Jo, pizza izgleda odvratno. Wednesday, uzmi. O, to više niko neće da jede. Dobro, probat ću. Jao, ružno. O, našla sam pare. Takve mi već ne trebaju. Enid, hoćeš? Naravno. Došla mi ideja. Neka brojalica odluči. Ko će da otvara? Ne, ja ću otvoriti. O, kola ni loše. Uzimamo kartice. O, ja grizem to. A ja ližem. Super! Kod mene ništa. Šteta. Ja počinjem. Jedva čekam da probam. Otvaram i pijem. Ej, zašto neće? Čudno. Pa to je žele sa ukusom kole. O, da, treba ga istisnuti. Kako ukusno. Ne, zaustavi se. A ja... Okej, ne ostavljaš mi izbora. Nedavno sam naštrila testeru. Sad ću odseći nogicu tvoje stolice. Ćao, En. Hvala ti. Probat ću. Nemam dovoljno snage. Ti si slabić. Vidi je. Nije tačno. Uspeću. Tišina. Treba će mi pomoć. Dakle, stavit ću flašu unutra. A sada uvrnuti. Pogledajte, žele izlazi. A ja skoro ne radim ništa. Sad ću da probam. Baš ukusno. Želim još. O, Wednesday, super smislila to. Svaka čast. Prelepo. Skupit ću sa stola uz pomoć kašike. O, da. To izgleda prelepo. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve. Wednesday, hoćeš nama dati? Ne, to je samo moje. Sklonite se. Sija? Sa čim da ukrasim kuću kad nemam ništa? Ovoj paučini tu nije mesto. Možda ću u smeću naći nešto zanimljivo. Šta da radim? Kolač. Baš ukusno. Šteta što je bio posljednji. Šta? Fuj, kako možeš da jedeš to? Mirno, devojke. Ovaj kolač mi je dao energiju. I došla mi je nova ideja kako da ukrasim kuću. Sjećam se da sam sinoć u smeću vidio lepo pakovanje za poklone. Evo ga. Da, tu su i novine i pakovanje od jaja. Pogledajte koliko svega sam našao. Svaka mi čast. Šteta što nemam lepka. U stvari, što će mi lepak kad mogu samo polizati papir? Ja sam genije.
Zaboravio sam na krov. Kako je dobro što sam našao sve neophodno. Da, ovako krov izgleda mnogo bolje. Pogledajte, devojke. Bravo, Mike. To je jako ružno. Šta? To ćemo još vidjeti. Nisam još završio. Šta je smislio? Šta će ti karton? Od njega ću napraviti slatku jelku. Sačekajte. Evo je. A sad ću je ukrasiti. O da, to je preslatko. Zar ne? Usput, ja jako volim jabuke. Imam celu kesu jabuka. O da, mogu i da jedem i da ukrašavam jelku. Cool. Mislite, pošto sam siromašan, neću imati ukrasi? Kako da ne? Nacrtat ću ih. Evo zvezda. Pogledajte. Ma jelka je divna. Zadovoljan sam. Jao, zašto ne gori? O, pogledajte šta još imam. To izgleda mnogo dobro. Da, svaka mi čast. Naduvat ću još jedan. Tako je. A sad, jao, preterao sam i balon je pukao. Napadaju gospođica Britney, spasit ću vas. Hej, stani Henry, sve u redu. Samo je pukao balon. Nije bilo nikakve eksplozije. Sljedeći put nemoj me sramotiti, slobodan si. Znate na što me podsjeća ovaj beli papir? Liči na sneg. Da, sad će moja kuća biti još lepša. Da, tako je. Čekajte. Od ove rolne ću napraviti teleskop. Britney čačka nos. Vidim sve. Ups. Dobro, ne boj se, neću nikome reći. A šta radi Mandy? Ona kao uvijek daje autograme. Trenutak. Eto, izvolite. Ne tako brzo, prijatelju. Pomozi mi da ukrasim kuću, onda ćeš dobiti autogram. Razumeo sam. Dobro, sad će sve biti spremno. Odlično, čekam. A možeš početi da farbaš krov? Naravno, za vas ću učiniti sve što poželite. Nije nikakav problem. Tako ste lepi. Ne mogu da skinem pogled sa vas. O Bože, ups. Jao, kako sam se umorila od ovih fanova? Je li to sve što možeš? Čekajte. Stavit ću još ovu lepu rasvetu. Da, baš je lepa. Jel vam se sviđa? Meni mnogo. O, hvala. Ali to još nije sve. Doneo sam vam još roza jelku sa velikim zvezdama. Jel vam se sviđa? Recite. O, to je super. Evo vaš autogram, ali nikakvih poljubaca. Doviđenja. Ćao, čao. Fuj, odvratno. O, kako divna jelka. Nedostaje samo snega, tačno. Zdravo, hvala puno. Čekam. Da, zdravo, hvala još jednom. Sada imam sve što mi treba. O, kakva lepota. Oduševljena sam. Evo vaših para. O, baš sam zadovoljna. A vreme je da stavim novu bundu i da zapalim par selfija u svom novom dvorištu. Ćao svima. A Mike i ja smo već ofarbali naše kuće. A Britney je odlučila da je izgubi. Veoma smešno. Halo, hitno mi treba pomoć. Da li možete da ufarbate krov moje kuće sa helikoptera? Super, dobit ćete nagradu. Hajde, čekam. O da, kakva lepota. Baš mi se sviđa ova zlatna boja. Ćao, čao, hvala još jednom. O, a znam ko će mi još pomoći. Ćao, dragi. Ti si najbolji dizajner u ovom gradu. Imamo izazov, treba mi tvoja pomoć. Šta misliš o mojim konkurentima? Pogledaj. Pa,
Da, slažem se. A šta misliš o njenoj kući? Da, nije nešto, ja tako mislim. Treba mi tvoj genijalna ideja. Počet ću od crvenog samota. Baš je modern sad. Pretvorit ću tvoju kuću u jedan veliki novogodišnji poklon. Tako da će da sija jače od zlata. Usput imam nekoliko poluga zlata koje će učiniti moju kuću ne samo najlepšom, već i najskupljom u gradu. Da, tako je. Šta misliš? Meni se jako sviđa. Dodat ću još par detalja. Tako je. Za malo da zaboravim. Ovo je novogodišnje čudo. Kako ti se sviđa ova bela jelka sa zlatnim ukrasima? Wow, to je predivno, ti si genije. Baš sam ti zahvalna. A nema na čemu. Mislim da mojoj zlatnoj kući nedostaje samo kiša od para. Da, tako je. Super. Hvatam. Hej, lopove. Nemoj krasti moje pare. Idi u svoje dvorište. Marš. Imamo izazov. I sigurna sam da ću pobediti. Pogledajte. Moja kuća je savršena. To je tek početak, lepotice. Ukrasili smo kuće s polja. A sada ih moramo ukrasiti unutra. Na pod ću staviti tepih. Za zidove mi ne treba ništa. Samo farba i moje ruke. Da. Ukrasit ću zidove otiscima svojih ruku. Izgledat će baš zabavno i neobično. Gledajte. Baš mi se sviđa. A sada treba dodati malo zelene boje. Tako je. Wow. Zatim ću dodati žutu boju i crvenu. Ne trebaju mi nikakvi dizajneri, ja sam najbolji dizajner. Police ću napraviti od kutija. Tako je. Unutra ću staviti svašta nešto. Da, divno. Još malo. Super. Gledajte, ovo je Deda Mraz. Za malo da zaboravim. Gde je? Evo ga. Neka visi tu. Znate koga ću napraviti od ove stare lampe? Nikad nećete pogoditi. To će biti mali Sneško. Zar to nije preslatko? Da. Stavit ću mu šal. I to je to. Neka bude tu. U nekim novinama sam video pogled na alpsko selo sa planinama, kućama i šumama. Da, baš to mi treba. Hoću svaki put da se divim ovom lepom prirodom. Da, divno. Ja umorio sam se. Piću kolu i uživati u svojoj novoj kući. Usput, da li želite jedan lifehack od mene? Od limenka mogu napraviti ovako dobar stočić. Sada imam sve potrebno za novu godinu. Da, ja sam presrećan. Dodat ću još nekoliko detalja. I to je to. Moja kuća je savršena. Zaboravio sam na vreću za sedenje. Sad je sve tačno savršeno. Od čega da počnem ukrašavanje kuće? Prvo ću staviti na pod mekani tepih da bi me grejao, a na zidove ću okačiti lepe zvezde. Da, preslatko. Ja li gde da čuvam svoje krune sa takmičenja lepote? Tačno. Napravit ću lepe police u obliku srca. Preslatke su. Dijamanti na kruni će sjajiti i stvarati divnu atmosferu u kući. Da, ukrašavati kuću je tako zabavno. Pogledajte, a ovo sam dovezla iz Pariza. Preslatko. Ovo ćoše ću staviti stočić sa ogledalom. Da, ja sam mnogo lepa. Tu ću raditi sebi manikir. Pitam se, hoće li stati ovdje sva moja šminka? Sad ću proveriti. Ajde, tako, još malo.
Sve stalo super! A za Božić moji roditelji stavljaju čarape za poklone. I ja ću uraditi isto. Da, ispalo je divno. Nešto nedostaje? Tačno! Trebaju mi jastuke. O, da! Baš mi se sviđa moja nova kuća. Oduševljena sam. Sada mogu da zapalim selfie. Kako sve užasno izgleda. Treba to hitno popraviti. Prvo ću staviti jastuke na pod. Odlično. Da. Okačit ću ove zlatne zavese na prozor. Divno. Ali to još nije sve. Treba mi još crvena zavesa. Divno. Moja soba izgleda baš skupo. Dodat ću još ovo. Divno. I zvezdicu u sredinu. Preslatko. Kako sjaj. Oduševljena sam. Dugo sam razmišljala koje police da stavim, a onda sam odlučila da mi trebaju police u obliku kruna, jer sam ja kraljica. Da. Jedva čekam da mi neko dođe u posjetu. Hoću da vidim njihovu reakciju na moj dizajn. To je savršeno. Ja imam baš dobar ukus. Najbolje od svih. A tu ću staviti stočić. Na njemu će biti anđeo. Divno. Dodat ću još par detalja i to je to. A na zidu će visiti televizor. Da. Hoću da gledam novogodišnje filmove. Obožavam ih. Baš cool. To mi je omiljeni trenutak. Dakle, vreme je za spavanje. Uskoro će doći Deda Mraz i doneti vam poklone. Spavajte, deco. Šta da poklonim Britney? Mislim da će joj se dopasti ovaj zlatni poklon. Za našu kraljicu lepote Mandy također imam dobar poklon. Ups, mene nema ovdje. Santa! Jeste ga vidjeli? Upravo je bio ovdje. Doneo nam je poklone. Jao, to je burger iz mojih snova. Više neću biti gladan. Hvala, Santa. Wow, i meni se sviđa moj poklon. Odavno sam htjela takvu roza lizalicu. Izgleda prelepo. Wow, super. Kod mene je torta u obliku para. Kako je slatka. Baš mi se sviđa. Šta? Drugari, gledajte, ne mogu da verujem. To je Deda Mraz. Leti na severni pol. Srećna Nova godina! Ne! Izgleda da će biti vruće. Bože, mislim da sam gotova. Wow! U pomoć! Mandy piše smiri se, ja ću prva da počnem. Mirno, mogu ja to? Mogu ja to? Izgleda da je sve u redu? Ili ne? Dobro je, prošlo je. Dobro, najvažnije ne paničiti. A šta ako? Tačno. Hej, pomoćniku, dođi ovamo. Imam zadatak. Treba da pojedeš ovu krofnu. Hajde, počni. Što? Kako si glup? Moraš da pojedeš ovu krofnu odmah. Jel ti jasno? Da, eto. Šta si uradio? Kako je ljuto! Skloni se odavde, glupane! A šta se vi smete? Sad je tvoj red. Ne, neću moći! Stani! Smiri se i počni da ideš. Hajde! Hoću da idem kod svoje mame. Ne mogu? Možeš ti to, hajde! Dobro. Osjećam da će mi sada biti jako loše. To nije tako strašno. Čak je ukusno. Uzalud sam se plašila. Poješću još.
Baš smiješno, moram ovo da snimim. Stani, hajde ja da snimim. Ćao, upoznajte našeg kućnog zmaja Mandy. Pogledajte kako je smešna. Zapravo malo je luda. Hajde ja da ti pomognem. Hvala na pomoći, ali ja bih sama uspela. O ne! Pazite! Izgleda da smo probudili pravog zmaja. Brže voda! Gdje je ona nestala? Voda! Brže! O, ne radi! Šta da radim? Bingo! Ovo je ono što mi treba. Kako olakšanje! Sad mi je baš dobro. Mala flašica? Pa dobro. Šta? Uj, kako odvratno! O, da. Blago meni to. Hajde, počni, Nicole. Dobro. Otvaram. Odmah ću probati. Sviđa mi se. Iscedit ću još malo. O, da, tako ukusno. Joj, blago njoj. Da, baš mi se sviđa. Šta? Zašto se smijete? Koščica lubenica mi se zaglavila u zubima. Dobro, imam ideju. A šta ako posadim koščicu u zemlju? Tako je. Odlično. Da vidimo šta će ispasti. Ej, sklonite se. Moram da zalijem zemlju. Da, tako je. Wow, izrasla je mala lubenica. Odmah ću je probati. Jedva čekam. Wow, baš je ukusna. Oduševljena sam. O, da, super. Cool. Ja sam završila. Hajde, Mandy, sad si ti. Kako to odvratno izgleda. Neću da jedem to. Mandy, šta to radiš? Sad ću te ja. Ups, izvini. Moram brzo da probam. Jao, fuj. Neću ovo da jedem. Šta? Moraš. Dobro, nastavit ću. Kako je ovo neprijatno. Ups, sad ću da povratim. Ne brini. Pokrit ćemo te, Mandy. Eto. Izgleda da mi je lakše. Jao, ali sad je meni muka. I meni. To je bilo maksimalno neprijatno. Ajde, na tebe red, Britney. Dobro. Otvaram. I... kako je teška. Imam ideju. Samo ću da raznesem ovu flašu bombom. Sve u redu, devojke. Eto, a sada... palim. Da, to će biti baš moćno. Eto. A sada čekam. Ne, ugasi to, ugasi. Britney? Šta ste ovo uradili? Koliko ću da čistim to? Hej, vi! Sklonite se odavde! Marš odavde! Samo pravite nevolje! Sad ću ja vas prebiti! Kakav užas ste napravili! Ali mogu probati to. Ukusno. Kako mala porcija. Mrva. Oho. Da, ja sam imala više sreće. Ne ljuti se, Mandy, šta ti je? Ajde, osmeh. Wow, pogledajte koliko slatkiša ja imam. O, da. Hej, ja počinjem. O, čekajte, imam dobru ideju. Treba mi mali nameštaj. Da, stavit ću ga ovde. A sad ću uzeti lutke. Odlično, sedite tu.
A zatim mi treba tanjirić. Isto mali, da. Yes. Unutra ću sipati svoje bombone. I u drugi tanjir, eto. O, treba još kašika, baš mala. Odlično, a sada mogu probati. Super! Ćao, devojke! A možete da se poslužite? Otvorite usta. Ona definitivno nije normalna. Dobro, Andy. A mogu li ja već da počnem? Dobro. Okej. Dakle, uzet ću bombonu i probati je. O, da, jako ukusno. A sad ću uzeti cijelo. O, da. Sad ću samo uvući sve slatkiše kao usisivač. Da, ovako. Odlično, to je jako zabavno. Ovo je bila genijalna ideja. Pogledaj, Mandy. Ma neka je. Hajde, počni, Britney. Yes! Kako da te pojedem? O, ideja. Uzet ću ovo i sad ću se vratiti. Da, bazen. To je baš ono što mi treba. Sipat ću sve bombone unutra. O, da, odlično. O, imam još jednu ideju. Halo? Treba mi mleko, donesite ga. Zdravo. Sipajte ovdje, molim vas. U redu. Sad ću sve srediti. O, da. Hvala vam. Možete da idete. A sad je vreme da zaronim u bazen. O, kako prija. Super. Uzet ću slamku i probati. Mleko je prelepo. A sad ću pojesti bombonu. O, prelepo. Ovo je divna kombinacija. Ovo mi neće trebati. Ja sam u raju. O, baš mala kuglica sladoleda. O, da, ja imam veću porciju. Super. Što? Sad, taj sladoled je za mene neverovatno. Da. Devojke, ja počinjem. O, kako malu kuglicu imam. Sad ću je probati. O, super, sviđa mi se. Ups, u pomoć. Nicole, treba joj pomoć. Da. Tako je. Ups, jel ti pomogla? Da, hvala. Hajde sad ti. O, moj sladoled izgleda jako zanimljivo. Ukus je super. Imam ideju. Dodat ću malo ukrasa. Dakle, prvo šlag. O, obožavam šlag. Dakle, sipat ću ga na svoj sladoled. Da, tako je. Odlično. A sad ću uzeti M&M's bombone. Sipat ću ih preko, tako je. O, da, ekstra. A sada čokolada. Pogledajte kako je lepo ispalo. Dodat ću štapići i to je to. A vreme je da probam šta je ispalo. Jedva čekam. O, prelepo. Dok niko ne vidi, ja ću probati. Šta? Jel tako? Onda eto ti. O ne, ne. Šta je ovo? A to je čokolada. Wow, sviđa mi se. Ej, a zašto se ti smeješ? Ajde, jedi to. Dobro. Uzet ću svoju zlatnu kašiku i probati prvu kuglu. Prelepo. Hej, Dani, šta to radite? Ne smete da dirate, to je moj sladoled. Ali molimo te, daj nama. A, kako je teško padam! Izgleda da je palo. Da. O, sad možemo tebe da jedemo. Ukusno. Mogu još? O, kako mala porcija. Izgleda baš zanimljivo. A ja sam dobila srednju porciju. Super.
Da! Blago meni. Ajde, Mandy, ti počinješ. Dobila si najmanju kantu. Pa šta, nema veze. Uzet ću 2 čačkalice. I pokušat ću da uzmem nudle. O, uspela sam. Sad ću probati. Jo, sve je palo. Dobro, znači uradit ću ovako. O, super. Žvačem. I gledajte balon. Super. Pogledajte šta još ima. Žvaku ću staviti ovdje i zatvoriti. Eto. Hajde, Nikol. Hej, Mandy! Skloni svoje ruke. Dakle, ja ću uzeti roze štapiće i probati svoju porciju. Kako super! Ovo je stvarno sjajno! Uzet ću više. Da! Divno! Imam ideju. Makaze. Da. Sad ću odseći rezance. Ovako. Sad je ova kanta moja. Da. To je bilo super! Što? Gdje je moja hrana? Ej, daj odmah! O ne, sve si pojela! Gledajte! Što ona radi? Ne znam. Pravim balon i gotovo. A sad ću napraviti nešto. Eto, ovo kuće za tebe, Nikol. Hvala. Eto ti! Tako je. Sad ti Britney. Dobro. A dajte mi malo vremena da se pripremim. Uzet ću salvetu. Da. A sada štapići. Zlatni, naravno. U stvari ne. Konobar. Da, zdravo. Slušam vas. Možete li mi pomoći? U redu. Kakav lepotan. Baš je sladak. Šta mu je to? Halo? A vidi šta radiš. Ups, izvinite. Eto. Šta? Hajde, skloni se odavde. Odlazi odmah. Eto ti. Dobro, ješću ovako, baš me briga. Ona je očigledno poludela. Volim vas. I ja vas. Šta? Pa ne. Eto ti. Hajde, skloni se odavde, marš.